Za koji trenutak počinje sastanak ovde u Pirotu? Ajmo najpre, neka vaša poruka koja će ovde biti svim vašim članovima, ono što je od ključnog značaja za danas. Pa da, ovde, pošto je ovo izborna godina sindikata nezavisnost, ovde imamo po svim školskim upravima, su tako organizovani izbore, trenutno imamo, znači, školska uprava Niš, pošto je Pirot, ima prilično škola, i onda smo onda brali to godišće bude Pirot i baš da bude ova škola u kojoj smo trenutno. Ovo se sve odvija pod sloganom, znači, znanje, hrabrost, jednako spremnost za promene ili moć promena. To je u stvari ono što o čim ćemo se mi organizovati, okupljati i naredni 5 godina delovati, jer je to vrlo važna stvar, jer ako nemamo znanje, nemamo hrabrosti, ne možemo biti hrabri za i moći da vršimo promene, što je vrlo važno obzirom da ide i reforma i racionalizacija i tako dalje i tako dalje. Nešto, praktično priprema sindikata za budućnost, za buduće izazove. Na pragu smo nove školske godine. Kakve su vaše prognoze? Hoće li biti nekih promjena s obzirom da je ipak dobro prošao onaj prvi sastanak predstavnika sindikata sa novim ministrom prosvete? Pa novi ministar je praktično ministar koji je ipak iz obrazovanja, koji je bio i direktor, i sad je vlasnik, suvlasnik škola, nije bitno. On poznaje sve probleme, zna on gde su problemi praktično vezani za direktore, načelnike školske uprave i inspekcije koje to sve kontrolišu. Ne znam da li će, on je 5. dana to nama rekao, s tim se slažao, međutim, ne ide to tako brzo, ekspeditivno, ne možemo baš tako brzo ni da očekujemo od ministra neke promene. Međutim, već u ponedeljak imamo konferenciju za štampu gde ćemo mu najaviti u drugoj polovini septembra, verovatno štrajk upozorenja, a posle možda i štrajk, ukoliko ne krenu ozbiljni suštinski pregovori vezano za mnoge stvari, počev od korekcije plate na gore, počev od promjena zakona osnova sistema obrazovanja i vaspitanja, počev od isplate pomoći, odnosno nagrade koja je već isteklo vreme, gde smo mi praktično imali obećanje od premijera negde u martu mesecu. Znači, mnogo što šta, gledano, imamo još jedan problem, imamo stalno problem sa tehnološkim viškovima, a novine su pune oglasa koje su na određeno vreme, s jedne strane, čak i na neodređeno vreme, jer je vlada u toku jula meseca dozvolila raspisivanje konkursa na neodređeno vreme u obrazovanju. A nije rešen problem tehnoloških viškova, neće moći tako se radi, to ne vodi ničemu, jer mi sad trenutno imamo više od 10.000 ljudi koji rade na određeno. U isto vreme se pominje negdje oko 6.000 tehnoloških viškova. Znači, šta rade direktori? Prikrivaju mesta, raspisuju konkurse na određeno vreme, ne raspisuju, ne vrše prijem tehnoloških viškova i ne rešavaju taj problem. Mi smo prošle godine nekoliko hiljada ljudi uspeli na taj način da zbrinemo. Nadam se ćemo ove godine, ali ministar mora da shvati da u nama i premijer Vučića imaju iskrene saradnike u rešavanju tih problema. Na taj način ćemo sužiti sigurno manevarski prostor neodgovornih direktora, ne bahatih, nego neodgovornih, a ko zna, možda imaju i neki dodatni interes, ne bi mogao da tvrdim, taj interes se sigurno gleda kroz novac, kroz korupciju koja je ipak raširena u školama, ali uglavnom među onim koji rukovode školama. Dakle, očekujete da negde problem tehnoloških viškova bude rešen u narednom periodu, ne možemo da kažemo da je već to rešeno u ovom trenutku. Ja iskreno očekujem da to bude rešeno do 15. septembra i zato smo i ostavili ministru vreme, 2 nedelje, da taj problem reši i da u isto vreme počne da rešava problem inspekcije i načelnika školskih uprava. Možemo li da prognoziramo šta će biti na ovom sastanku ili ćete ipak to ostaviti za kasnije da negde vidite sa kolegama? Pazite, u principu mi smo napravili standarde, znači izbora, i bit će onako kako smo se dogovorili već ranije, gde bi glavni odbor sve to trebao 10. da potvrdi, septembra, i praktično mi 1. oktobra imamo izbora koji će biti normalno legalni, legitimni i bit će praktično novi ministar pozvan na kongres.